Ćao ljudi, šta ima? Evo vas opet u Gumbug Gamingu. Šta ću vam tako danas lepo pokazati? Pokazat ću vam kako ubaciti kuću Franklina iz GTA 5 u GTA San Andreas. To vam se nalazi na mapi ovde, u ovoj kući. E sad, pa da počnemo, zato će vam trebati program, imam ga editor 1.5. Imate ga u prethodnim klipovima. Link kuće ćete imati u deskripciji. Pa da počnemo, ulazimo u ovaj IMG editor 1.5. Odemo ovde open, nađemo da nam je instaliran GTA meni ovde, ovo je GTA San Andreas. Sad odem jednostavno models i odem GTA 3. Sačekam import, nađem sad gde mi je gde mi je taj mod, evo ga, GTA 3 IMG. Sad to podvučete, open i save. To je što se tiče toga. Sada x, sa tim ste rešili problem. Sada odete gde vam instaliran GTA, evo ga. E sada odete jednostavno datu, desni klik copy i paste, i to je sva mudrost. Evo ga, yes, i eto. I to bi bilo to u današnjoj epizodi. Do sledećeg viđenja. Doviđenja.